Izvinite, gospodine, da li je slobodno? Da, izvolite. Dobro veče. Odlično, hvala. Evo na promociji knjige Čede i Peđa. Peđa, knjigu neku nisi napisao do sada? Pa rano mi je još, ja sam te krenuo, Ne, interesantno mi je, večeras pričamo sa gostima, kakvi bi to naslove knjiga bili kada bi oni pisali, kako bi bila knjiga Peđa de Boja, kako bi se zvala? Pa nešto kao avantura ili nešto život, put, putovanja, avanture, tako ne. Turistički strip, roman. Roman, pravi, to bi baš trebao 5 romana, ako ne i 10. To, relacija Pariz-Beograd i dalje ili? Pa da, više Beograd sada, više Beograd, ovde mi je nekako se osjećam stvarno kod kuće. Eto, kad pričamo o knjigama, sigurno bi dosta žena bilo u toj knjizi, pa da li su lepše neke te Parižanke ili možda Srpkinje? Pa, znaš šta, Srpkinje u količinski su mnogo više ih ima lepših, ako merimo ono koliko gde ima najviše lepših, ima ih u Srbiji. I u istočnim zemljama nekako ih ima svuda, izađeš ujutru na kafu, na pijac, već vidiš ono, wow, avione prolaze, ono, dok u Parizu, dok nađeš avion, treba da izađeš noću, mislim, ono, to su sve nekako grupisane. I neka jaka mesta možda da budu. Tačno, baš tako. Bodyguardi, ovo, ono. Možda i da priđeš, znači. Čuva, ma de, ne. Mada, one prosečne, normalne, to su najbolje. Njih možda sretneš ovako za šankom, ja volim uvek da se pridržavam. Tako bi se zvala knjiga, i za šankom. Za šankom, za šankom. Eto, vidiš, dobra ideja. Dobro, Čedina knjiga Preko trnja do zvezda, i tvoj život je imao i trnja, i zvezda, i bodljikavih momenta. Jako lep naslov, veruj mi, zbog naslova sam došao. Da nimo taj naslov knjige, mislim, bilo bi mnogo jednostavno, ono, kao preko putera, kao sve s puterom. Ne, baš me, nisam pročitao, ja sam sad tek stigao, nadam se da će da mi uruči jednu knjigu, a ujedno iskoristim situaciju da i reklamiram, ja sam izdao CD pre neki dan za City Records. Moj put, eto, ima tu, jezda je ovde paranemija, sad, znaš, nekad je lepše putovati kad nemaš para, jer onda nemaš problema, onda razmišljaš kako da, i samo možda dobiješ. Ako ideš s puno para, onda jedino možda izgubiš. Hvala ti puno. Može i to da se zove knjiga Moj put paranemija. Tačno, eto. Ja se nadam da će tako biti. Dobra ideja. Vidimo se, hvala. Prijatno.